Postavilo se deca koja čitaju knjige u vašem uzrastu. Bivaju za trećinu uspešnije u školovanju i životu. Ovako je sinoć u jednom od najlepših prostora u Kraljevačkoj biblioteci na dečijem odeljenju miljenik najmlađe književne publike i čest gost u ovoj ustanovi kulture Uroš Petrović počeo još jedan svoj književni susret sa decom. Sinoćna mozgonica za bolji svet učinila je da se najmlađi, ali i njihovi roditelji, vaspitači, kroz zagonetke i pitalice, zabave, ali i nauče dosta toga novog. Kao i uvek, to neće biti klasičan književni susret, neću im čitati odlomke, imaju divnu biblioteku, čiji sam i gost, tako da ako mi se čitaju knjige, doći će ovde da čitaju, a ono što ćemo raditi jeste avantura mozga za sve, dakle od ovih sa 5 godina do ovih sa 85, pokušat ću da im dokažem, a verujem da će mi uspeti, da svako od nas ima mozak isti kao Nikola Tesla, samo u zavisnosti od toga da li ga probudiš ili ga ne probudiš, neko napravi čuda, neko nikad ne. Moj zadatak, moja misija, kako je ja bar vidim, jeste da što više ljudi to shvati, znači poveruje mi i počne da pravi čuda. U eri digitalnih tehnologija nije lako zadržati pažnju kod dece, pa smo zato Uroša pitali i kako mu to uspeva. Prvo radim drugim ono što bih volao da drugi rade meni, onda je to zanimljivo. Ali nisam ja protiv tehnologije, ja samo bih volao da koriste na pravi način, ona je donela mnogo moći. Evo, pre neki dan sam bio u žiriju za najbolji film urađen mobilnim telefonom za decu, znači bili su odlični filmovi. Glupo je da slupaš 3 sata da konzumiraš samo tuđu kreativnost, znači ako voliš igrice, uzmi napravi neku, ako voliš TikTok snimke, uzmi snimi neki, režiraj, radi šta hoćeš. Mi živimo u možda najboljem periodu čovečanstva što se tiče udobnosti i mogućnosti. E sad što smo mi blesavi pa to pretvorimo u nešto sasvim drugo, to je naš problem. Što je veći izazov, bolje je zabava, više ima smisla. I ono što se uvek događa na ovim susretima, primetno je da deca imaju mnogo više mašte, hrabrosti i duha od odraslih. E sad opet sam nešto sebi zadao da što više njih odrasti i da sačuva tu maštu, hrabrost i duh. Nažalost, kažu da ih samo 2% sačuva, dakle, tu neku ingenioznost, tu neku genijalnu kreativnost iz doba kada su imali 5 ili 6 godina. Bila je ovo samo jedna u nizu književnih radionica Uroša Petrovića, a sudeći da je interesovanje za nju ne jenjava, sigurni smo da će ih i u budućnosti biti više. Eto, da vam pohvalim ljude koji rade u vašoj biblioteci, bili su uporni, eto me. I to sam došao, morao sam da pozajmim kola zbog nekih problema, tako sam došao rušim ovim automobilom, što nije sve jedno. I ovaj svojevrsni umetničko-intelektualni performans će se dugo pamtiti i prepričavati, bar do narednog susreta u Kraljevačkoj biblioteci.